I pozdrav sam u našu novu epizodu Traxxer Page, nešto snimamo Clash of Clans i da otkad nije bilo Clash of Clans, tako da ljudi na ovome kanalu smo snimali Clash of Clans i opet ćemo da ga snimamo. Tako da ljudi, danas ćemo da napravimo, pogledajte našu vojsku i vidite moju bazu, kao što vidite, to je baza, nemam, napravio sam, nisam još napravio klan, ali napravit ću ga uskoro. Kao što vidite, 28 sam gledao, zovem se Traxxer Page, naravno kao moje ime kanala. I ljudi, tu sam nabavio kako se zove, što vidite, nabavio sam kako se već zove, Spill Factory, tako da imam sad lighting. Ne, šta sam ja tebi rekao, dole. Povuči normalno. Evo znači, sad čekajte, ja ću to. Ovako se to radi. Tako. Nemo da više izlazim. Izvinjam se ljudi, mala sestra imam problema. Tako da ljudi, stavio sam da mi se upgrade ovaj na level 10. Imam već ovaj na level 10. Tako da ljudi, 10-11 trofeja možemo napadati. Ali ljudi, danas ćemo napraviti neko malo savjednika. Da vidimo koga mogu bi ovoga. Da li ovoga napravim, znači kad vidim kad sam imao šta sa strane. Nema ništa, okej, dobro. Ima sam nema ništa podran, tako da ne znam šta da uradim. Ipak idemo mi napadat. Okej, ovo je baš dobar napad. Bravo, oj kako smo ljudi počeli. Ljudi, kakav početak. Ne mogu se ljudi, pogledajte vi ovo. Kakav je ovo početak za nas. Hajte više, idite vi. To vrate, kakav dobar početak. Ne, stvarno smo dobar početak. Majko. Idemo ljudi, idemo, kakav dobar početak. Ajmo Wizard, ovo je Wizard iz prve, znači gotovo. To nema ništa da se priča, idemo, ajmo, bravo. Bravo, evo ga jedna zvijezda. To dvije. Evo kad 3 zvijezde, baš dobar lik. Još ima baš dosta luta, ovo će bude ljudi ekstra napad. To, idemo. Wizard, molim te Wizard, napadni ga. To, idemo ljudi, kad 3 zvijezde, gotovo s ovo su 3 zvijezde ljudi, normalno. Odnosno možda i nisu 3. Nisu 3, ali nema veze ljudi. Kakav dobar napad sa Wizardima, Giantima i ovim Archerima. Stvarno dobar napad. Tako da ljudi, stvarno smo dobro napali. Sad, to sam sad pošla da kažem. Dobili smo loot, danas ćemo praviti klan. Ja nećemo danas praviti stvar da vidim ovdje, da vidim, a da ne mogu da izvinjam se. 5 minuta, ovo armija kempa level 2, ovo level 4 tek, ovo level 1, ok. Gdje kako ima koliko od moje. Ok, ljudi, ništa od toga. Tako da, volio bih da nešto da uradimo kao specijal ljudi za... Specijal će bude za 30 subscribera. Tako da ljudi, subscribeujte se na moj kanal. I pa eto šta bi mogla još da kažem. Subscribeujte se. Mnogo mi znači, pošto želimo da idemo do 100 subscribera i više. Ja sam tek počeo snimati 4 sedmice.
Ili 3, ne znam, ja nisam gledao. Ovdje vidimo koji je najbolji odigrač. I Bosna. Moja liga, ok, top planu. Bosna i Hercegovina, BiH, Zmaje. Šteta što ne možemo. Možda od ovih nekih klanova da joinujemo. Da možemo BiH klanova. Dajte zašto. Ne znam nija ljudi. Ali ljudi nema veze i ljudi želi nabijeli mortar. Ja vam ovo 3. Brate, ne znam šta da... Evo ga, zaboravio sam reći. Archer Tower imamo na level 6 i level 5 koji ću da upgradeam uskoro kad skupim gold. Tako da... Sve ću gold mine da upgradeam Ghost Ridge. Napravit ću malo, vidite, sad zidove upgradeam, naravno, što je najpotrebnije za našu vojsku, tako da negdje bih htjela da premjestim gold. Da, može ovdje, ne možem tu da stanem, ja bih ga. A mogu bi eliksir ovdje, ne bi mi eliksir, ne što. Ok, ne možem, ne možem. A da, možda bi ovaj mali, ali on već je tu, ne može nije. Ali zato ljudi, ovdje ću bombe. Mnogo prostora za bombe. Tako da to. Da, mogu znaju da ovdje nekad uđe. Tako da morat ćemo ovo da zagradim, ljudi. Morat ću ja da zagradim. Ali ljudi... Da. Zaboravio sam vam kažem, izašao je novi update u Clash of Clansu. Mnogo sam sretan što je novi update u Clash of Clansu. Gledajte, sad je sve drugačije. Sad su stavili ovo iza što ima. Što je, vidite sad. Sad ovo vidite što piše budete. Stvarno, dobro. To što inače koji je... znam mi ovo, ovo mi je zakon. Dark History, pa ćemo otvarati ještice. Onaj kad to vrijeme dobije ljudi, šta ću da s tim radim. Ti ljudi, 90.000, ne možemo. Čekaj ćemo sad gdje je online. Ne, pa ćemo staviti ovi, gdje ćemo staviti taj bombe, evo ćemo staviti laboratoriju. Ali ljudi, imao sam neku ideju, koliko će mi trebati za... Odrasti mi sve. Da, koliko mi treba? 750.000. Nemam još baš toliko puno. A da, htjela sam da zagradim zidove, tako da... Možemo krenuti. Ne, treba mi se, ajde vrati malo, evo ga za 42 sekunde. Biće ekstra. I ljudi, ovo će malo biti duža epizoda Clash of Clansa i da... Nećemo ovu epizodu zagradivati ništa. Danas ćemo praviti klan, ajde dobro, napravit ćemo klan. Klan se neće, ne znam nima šta da radim ovo. Ljudi kao što vidite. Još se upgrade ovo. 4 sekunda, 3, 2, 1. Evo ga ljudi, gol. 9 level 3. Laboratoriju ćemo staviti. A ne ljudi, šta sam sad pošao da upgradem, da ljudi, to sam pošao. Ajmo upgradevati ovo. Tako ćemo upgradujemo to. Ljudi, to što se tiče epizode, ako vam sad želeo, sad se ovak sve, sad mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.